Napokon si rekla, Alex, sve što misliš i ko je ona da tebi preti batinama na polju. Ej, 8 meseci te vukla za nos iskorišćavala i ona tebi da preti batinama. Neka si joj rekla sve. Ona je bila prva po tek moru. Tiše, on meni matura ne veruje da je to uopšte pitanje. nego spremam nego ja te... tako čitam kao spremam da sam ga ja pisao. To ja imam probleme s fanovima, me briga baš. Tiše. Da, nervira me to tako kad mi preti te gluposti priča da će me bio da me udari glavom i nemam pojma šta. A što je najveće od svega, što ja to mogu da zamislim, ono, pam, pam, već vidim ima tešku ruku. Malo sam se uplašila, moram priznati. Ali čekajte, ljudi, da čujemo. Eto, sinoć sam ja došla ranije sa žurke i ona. I eto, stvarno mi je bilo krivo. Svaki put kad je nekako izvređam ili kad kažem, kad se trudim u svađama da je ponizim kao i ona mene, stvarno se osjećam loše, bez veze. Znači, mislim da je ona jedna od retkih devojaka mojih ili bez obzira što nismo zajedno, ali eto u mojoj glavi kako god, da se ispravim da odmah ne misliš nešto. Milice, ja možemo nemam... čujemo Aleksi Matoru? Pričaš, Milice, pričaš, a pored nje si, ja volila bi da me čuješ. Ja sam zbog ako toga. Možeš samo da... nemam nekako srca da je opsujem ili da kažem sve šta mislim. Bude meni žao, nekako se osjećam loše. Ostavila sam potrebu, rekla sam joj izvini zbog onih ružnih reči, zbog svega što je bilo. I ona je meni, nekako smo spustile loptu. Ne u smislu da ćemo sada provodimo vreme, grlimo, mazimo, češkamo ili ne znam šta. Ali eto, spustile smo loptu i dalje mislim da bi me pretukla kao vola napolju. Ona tebe? Da. E, ali vi ste se izgleda izmirile. Pa da, kuvala si je danas, ili tako? Nisam kuvala. Nisam, odnala sam joj, namazala sam nešto. Da. Da. A i da kuvam, ne vidim ništa loše. Jel prihvatila? Što da ne? Nadavno, lažna nada, 8 mjeseci mora da se nastavim. Nisam znao da voliš i suvo. Da. Bože mi. Ali i da kuvam, ne vidim ništa, eto. Možemo da odradimo neka trening, da skuvam, da porazgovaram, popričamo, ali naravno... Ista si Alf. Da, sad se seti zbog toga. Da. Čudno i meni, nikad nisam crnu kosu. Meni se baš sviđa. Hvala, Milan. Tako da, eto, ne znam šta bih ti rekla. Eto, drago mi je zbog toga, jer odvrtne su nam svađe, baš se ponižavamo i blamiramo i nema potrebe za tim. Niti smo nešto sad, ne znam šta, ja je ono uradile, pa kao sad treba tako krvnički da se svađamo. Tako da ne osjećam potrebu uopšte više da se svađam i žao mi bude, stvarno. Eto. Okay. I drago mi je što je sad ova, što će biti ovako odnos. Sad imate lep odnos, normalan. Pa evo, jedan dan. Alex! Ne. Rekla si da ćeš je prebiti napolju. Milan. Tiše, ljudi! U tim momentima mi nije bilo smiješno, ali sad mi je smiješno. Pogotovo kako ona reaguje na te... Milice, aj stani malo, molim te. Naravno da je neće prebiti. Ja nisam osoba koja se ide po Luci i tuče. Una groblja Banja Luci, da, koje si prebila. Da, koje sam ja prebila, da. Vi ješ da izcepali par minuta. Da. Neće je prebiti, naravno, u ljutnji, ja svašta kažem, i naravno u tom bijesu, kad se sve to izdešava, da imam želju da je puknem šakom, da, ali da će ili glavom. To me nikome još glavom nije udario žena. Jel nije? Nije, nogom jeste, ali šakom... Neću, naravno, neću da je prebijem. Spustila smo loptu, zato sinoć smo, nevena ja, došla ranije sa žurke, ona je bila tu. Izvinila se ona meni, ja njoj, odvratne uvrede. Tačno znamo kako možemo koju da uvrijedimo. I udaramo bukvalno najniže. Ja se samo sa njom mogu svađati tako zato što znam što je nervira. Ja u toj svađi ja tako pogan jezik imam da ja ne znam što izgovorim i onda kasnije mi bude i krivo i žao. Tako da, evo, što kaže ona, i danas smo malo popričale, nećemo se družiti, nećemo provrtiti, nastavlja se reality naš ovako kako ide, tu sam sa Nevenom, Rešićkom, Milicom, tu sa par ljudi. Slušao sam te danas, pričala si sa Dijom. Mene su, sačekajte malo, sad mi da rešimo naš problem. Kada si rekla da je ona u stvari kao jedno malo dijete. Da, jeste, Jovana je... Dija ti je rekla, moraš savjetovati je. Da, pričala sam sa Dijom, da, i ona mi je... Kad si već došla da ostaneš do kraja, što se ne pomiriš sa njom? Ne, rekla mi je da... Ne, rekla mi je Dija da smatra da treba da se pomirimo, pošto prosto i ružno sve tako izgleda, a i smatra i Dija, a ja naravno da je to moglo biti jedno
fino druženje i da smo jako slične. Složila sam se sa njom i rekla sam joj da mi je jako krivo što je sve tako negdje i vani šaljemo tu neku sliku koja je odvratna. Šta šalješ kada kažeš njoj, aludiraš je na psihologa, ti znaš zašto je ona išla kod psihologa? Nisam, Milane, iskreno, majke moje, evo, kunim se, nisam znala uopšte da je tu. Pričala sam ti to. Ali nisam uopšte mislila da je tu. Tiše. Ali ja nisam znala da je Đedović na to aludirao. Napoli su svi tako i shvatili, a sigura sam da si tako. Evo, Milane, evo, ja se izvinjam, stvarno nisam... Znaš da nikad, da nisam takav čovjek da ti udaram na te stvari, ja nisam ološ, razumiješ? Znam, ali ja sam tebi pričala da baš imam problem sa vezivanjem i sa tim i kad nešto... Ja sam mislila na odnose, na ljubavne odnose, ja sam mislila isključivo na ljubavne odnose. E jebi ga, ja to tako nisam shvatila, stvarno mi je krivo i žao. Ovo je to, naravno, nikad u životu ne bi udarala na takve stvari. Tiše! Ja nisam takav lik uopšte. A šta ti znači sad ovaj odnos sa njom? Jel tebi znači to stvarno? Pa ne volim, Milane, kad se svađamo, ne volim kad se vrijeđamo, stvarno imamo pogan jezik, stvarno idemo bukvalno na dno dna. Ja ne znam, eto, kad se malo smire strasti i onda kaže šta je ona meni izgovorila, šta sam ja njoj, kao da, ne znam, kao da smo ubile jedna drugoj. Dobro, i vezali smo se, draga smo jedna drugoj, valjda, ja tako mislim. Naravno. Jel tebi ona posebno draga? Da, ja nju volim, da. A ti nju gotiviš. Gotivi me. Okej, hvala. Pitanje za Dina.